Žirafo! Dođi da. Žirafo, izvoli. Ispadi. Evo ti tu. Žirafo, dođi. Arsene, upoznam s ovim dečkom. Koji, ovaj dečko? Da. A nešto liči mi na nekoga, ne znam ko je. Od ona dokumentašice Svetlana. Svetlane Dašić? Da. Ono što ima zlatnu medalju s olimpijade, jel? Da. A i što je kapetan radničkog? Da. A da vidimo. Dobitnica oktobarske nagrade, jel? A ćemo da je potražimo. Gde je mama? Jel, Nikola, gde je mama? Evo, zdravo, stigla je mama, zdravo. Zdravo. Kako je teto? Dobro. Poznam se prijateljicu moje. Jeste, poznam se Zvezda. Reci mi, kako sada majka, nakon oktobarske nagrade svih ovih priznanja, tokom ove godine, sada ima vremena i za šetnju sa klincem? Pa jeste, stvarno, prošle godine imali smo niz takmičenja, između ostalih i olimpijada. Dugo smo bili na pripremama, tako da sam malo vremena provodila s Nikolom i sad ovo vreme maksimalno koristim da sam što više uz njega, jer zaista Nikola prošle godine malo ima od mame. Svetla, ja tebe gledam na televiziji, ti mnogo igraš, ne znam kako se ne umoriš. Vasilija, umorim se ja, ali ne sam to da pokažem, onda bi to moje protivnice iskoristile, znaš. I ja kao kapitan sam ekipe, onda moram da najviše trčim, da dam primjer mojim drugaricama, kako mi jednom trenutka ne smije da stavim do poslednjih zvižduka, mora da se borimo kako bi na kraju pobedio.